To sam imao čak iz prve ruke, što kaže ona mogućnost. Znači, djelovali su zrakoplovi. Da, bombardirao je, eto mogu vam to ispričati. Stalno su naletali ti avioni i ja uvijek sam imao nekako pri ruci karabin. I kako da mi nađe kad ja imam automatsku pušku, pa da, ako niš drugo da zapucam na njega. I u međuvremenu, kako je bilo tog borbenog djelovanja, puno i normalno poznati cilj im je bila policijska postaja, morao sam dislocirati policijsku postaju i kažem Mladenu tamo, rekao, daj nađi mi neki objekat da se maknemo iz policijske postaje, ali normalno da će policijsku postaju prvu gađati. I tako on nađe jednu zgodnu kućicu, a gore na kući one salonit ploče, ali zgodna kombinacija boja crven-bijeli. Tako da baš je simpatično bilo. I mi smo, znači, tu onda dislocirali policijsku postaju u tu kuću, na trgu tamo pored osnovne škole, znači domaći tamo koji je to objekat bio. Ali od tuda, znači, ja sam imao fini pogled baš na taj objekat. Šimetski je na centar, na sami centar. I odjednom dečki javljaju avioni i ja sav sretan, nabacim pancirku, kacigu, automatsku pušku, spoji okvir, rekao, sad ćeš ti. I ja izađem van, podignem pušku na nišanim, gledam. A prije sam znao gledati, oni su tako nisko letili, toliko su bili sigurni. Gledao sam pilota, smije mi se iz aviona. Brkove, vidim ima brkove, brkove ima koji ja sada, toliko nisko su letili da nismo imali čime mi ništa. I taj puta ga ja iza njega rekao, sad ćemo malo drugačiju igru. I ja počnem dizati gore pušku u vidno polje, kad pogledam ono snop bombi ide dolje. I šta sad, jel? Ma ništa, to je sekunda. Tisućinka sekunde. Ja sam imao nekih, ne znam, možda, 50 metara, recimo, zračne linije od tog objekta Šimetski. Oni su taj objekat bombardirali. To kad je eksplozija došla, naravno, onaj potisak prvo me udarilo u prsa, tako da mi je glava stigla dolje prije nogu, jel? Padnem dolje, dignem glavu, gledam, kuća iza mene, odnosno taj objekat gdje smo bili, svi prozori razvaljeni, naravno, sva vrata, sve razvaljeno, fasada, sva puna gelera, svega. Dečki istrču van, šefe, da ste živi. Jesam, dobro, nije ništa, malo stresa, prašinu sa sve. Da, kaže on, krvat je dig, pa kaže na usnima, ja povučem krv na usne, to sam se zagrizao kad sam udario glavom, kad sam pao. Sve pipao, sebe ne mogu vjerovati, ništa nije pogodilo. Zuji ušima, ne čuješ, tako, ali ostalo je sa uhom problem. A dobro, to sad manje više. Ali kad imamo od tog trenutka, vidiš, oni zjevaju, ali poslije sam, kad sam čuo, kaže, pa mi nismo vjerovali, kaže, da ste vi ostali živi. A ja vani, ja ispred objekta izašao i čekam. A baš se tad potrefilo da je automat bio sa vama? Pa da, sam ja čekao njega. Ja sam se pripremio i čekao. Ja sam rekao, ako ništa srušću, makar jednog našeg. Mirko čeka da ga... Ja čekam, evo ga konačno, i ja van, kad ja van, nemam sreće. A Bože, ovako se sad smijati. Nemam sreće, da. Ovako se sad smijati. Da.